razlog za to što rade ovakve projekte jeste najlakše im je tu uvećati cijene i dobiti neki procenat na tome. Tako da to građani plaćaju. Savez za Srbiju Užice. Sporazum će potpisati. Da li neko od medija ima pitanje za potpisnike? Može samo nešto tehnički. Kad god budu raspisani, da preuzmemo diskreditovanje, blaćenje lidera opozicije. Izborna volja, to je prosta sila, nije bilo. Od kada je da produžavaju svoje mandate ili na ovim lokalnim, makar odbranimo od tih silnih neistina svoj program. U ovim uslovima